Dobro jutro, Dunja, tebi i našim gledaocima. Kao što si rekla, u službi smo za kućnu negu i lečenje i razgovaramo i ovoga jutra sa doktorkom Jasminom Simović o aktualnoj situaciji. Doktorka, najpre, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste došli. Evo da vas pitamo, pomenut ćemo kasnije opet taj broj pacijenata i kako da vam se obrate, ali ono što je bilo u prethodnom periodu aktualno jeste vakcinacija protiv gripa. Kako ste se vi, da kažemo, da li su vam se javili pacijenti koji nisu u mogućnosti, naravno zbog toga ih obilazite, da dođu ovde da se između ostalog i vakcinišu protiv gripa, i da li ste i taj posao završili? Naravno, krajem oktobra, čim je došla vakcina u Dom zdravlja, mi smo se organizovali, oni pacijenti koji redovno dobijaju vakcinu, oni su se javljali, napravili smo spiskove, obišli pacijente, pregledali ih i dali im vakcine. Oni su zaštićeni, gripa još uvek nema ovde kod nas, niko se ne javlja, to što se ja promukla, ja sam bila na slavu, ovako, pa onda zbog toga, inače sve je pod kontrolom u najboljem redu, mogu samo da vam kažem da imamo povećani priliv pacijenata sa strane, odnosno koji dolaze sa kartonima iz opšte medicine, i to je povećan broj onkoloških pacijenata, tako da se dešava da po 5-6 kartona u toku nedelje dobijamo, i malo je usporen rad službe, jer prva poseta kod tih pacijenata je sporija, onda traje malo duže i moraju da budu strpljivi. Što se tiče dela službe koji daje ampuliranu terapiju, i tu imamo problem, jer dobijamo sada naloge za neka udaljena sela, vozilo, nemamo dovoljan broj vozila, ne može, a i vozila kad imamo, nemamo dovoljan broj tehničara koji bi mogli da krenu na teren. Naprimer, vozilo koje ide u selima da da ampuliranu terapiju dnevno prelazi po 200-250 km. Znači, skoro sva sela su obuhvaćena. Ide se čak i do Ragodeša, ide se u mnoga druga sela gde seoske ambulante ne mogu da pruže pomoć. Taj terenski rad je otežan upravo zbog terena, ali vi ipak, da kažemo, sa malim brojem zaposlenih uspevate da pokrijete koliko pacijenata? Pa, da vam kažem, u poslednje vreme pacijenti za stalnu potrebu, otprilike oko 1200, koleginice i ja imamo po 600 kartona. Obilazimo ih, oni koji su za stalnu potrebu, obilazimo ih otprilike na mesec i po do dva, koji su u stabilnom stanju, dok onkološke pacijente obilazimo često. Čak se dešava da idemo i dva puta nedeljno, sve zavisi od njihovog stanja. Obilazite ih samo radnim danom ili i vikendom? Samo radnim danom, subotom i nedeljom ne radi naša služba, odnosno lekar u našoj službi ne radi, ne obilazi pacijente, a tehničari daju terapiju. Doktorka, evo da kažemo, završavamo radnu godinu, vi ste rekli, nažalost, i statistika pokazuje da je sve više onkoloških pacijenata i u Srbiji. Ono što nam ostaje jeste da poželimo da ipak imate manje obim posla i što manje pacijenata koje treba da obiđete. Hvala na lepim željama, ali vidjet ćemo da li je to moguće, da li je ostvarivo. Hvala lepo. Eto, Dunja, toliko ovoga jutra o aktuelnoj situaciji u službi za kućnu negu i pomoć. Kao što smo čuli i ranije u uključenjima, mali broj zaposlenih uspeva da, kažemo, da obiđa sve one pacijente kojima je pomoć neophodna i da im pruži svu zdravstvenu negu u njihovim domovima. Studio.